Ako država... Mi smo tek blokadom dobili priliku da zaista na fakultetu, koji je negde naš prostor, naše mesto, otvorimo ne samo ta pitanja svrhi kvaliteta obrazovanja, već da idemo od, ne znam, finansiranja biblioteka pa do nekih drugih stvari. Tako da se zaista otvara prostor da se unutar blokade priča o stvarima o kojima mi do sada, znači evo ja, s obzirom da sam student filozofskog fakulteta, znam da do sada nismo imali priliku da o tome govorimo na samom filozofskom. Dakle, tek sada imamo priliku da zaista kroz neke tribine, radionice, na hodnicima, u toku noćnim, na noćnim stražama i dežurstvima i tako dalje, potežemo neka razna pitanja za koje nam do sada uprava fakulteta nije davala ama baš nikakav prostor. Dakle, za nas su kolege sa filozofije dobile konačno salu za sekciju psihoanalizi, iako su se 8 meseci preganjale s upravom oko jedne sobe za jedan termin nedeljno. Tako da mislim da je daleko toga da je statična, zato što se u njoj takve stvari definišu i to je sve u razvitku i ima svoju neku dinamiku. Osim toga, gospodin Jaković je tu rekao da kao da je ta artikulacija tu sumnjiva, strategije i taktike se dalje razvijaju i mislim da je baš to dokaz dinamičnosti blokade. Ona možda deluje izolovano na fakultetu, ali je ne samo što je, dakle, iznutra dinamična, nego i konstantno ima taj, da kažem, outreach prema studentima koji nisu na blokadi i koji nisu direktno uključeni u nju, što kroz medije, što kroz pozive, što kroz bilo što drugo. Tako da zaista mislim da je da nije toliko izmišljeno pitanje blokade iz ovog celog konteksta o kome govorimo. Takođe, s obzirom da su Brian Filološki ovde negde isto pozvani kao sagovornici, mislim da je bitno naglasiti da je negde ovo pitanje blokade, naroče da se događamo od juče sa ovim obezbeđenjem, negde na tragu cele te priče o autonomiji univerziteta kojom su se ove dve grupacije studentske i bavile od svog nastajanja pa na vamo. Tako da smo ono što juče bilo, ok, nije bilo informisana policija, ali su bili privatni batinaši koji je pozvala uprava da nas tuče, tako da zaista se otvaraju sva, mislim, onako maltene sva moguća pitanja koja se mogu otvoriti po pitanju obrazovanja, od autonomije pa do svrhe i kvaliteta preko finansijskih izveštaja fakulteta. Četiri formalna zahteva koje su mi ispostavili jesu da se sa 48 bodova prelazi na budžet bezuslovno, odnosno da to ne bude uslov za rangiranje pa da se onda ljudi rangiraju, što znači ujedno povlači i ukidanje rangiranja. Drugi je bio da se vrate apsolventski staž i apsolventski rokovi, pošto trenutno nema vremena, da, i status apsolventa, odnosno koji trenutno ne postoji. I treći, najvažniji zahtev zapravo je to smanjenje školarina na 3 minimalne plate.